Marko, ti si nam doneo ovde neke raznorazne zanimljive stvari, novine, brošure, prospekte. Rekao sam im da stvarno kao glumac sam igrao razne predstave u raznim zemljama sveta, na raznim festivalima, raznim jezicima. Igrao sam za 3 čoveka u publici i za 3000 ljudi u publici. Pa upravo si o tome pričao 1912. godini, Svetomir Đukić, osnivač našeg olimpijskog pokreta, dakle tu ovako baš ima dosta ljudi, međutim ne znam da li smo spomenuli o akcijama Olimpijskog komiteta po osnovnim školama, to bi trebalo spomenuti. Nastavljamo tu akciju do kraja školske godine. Pre 2 dana obratili smo se mi i Ministarstvu prosvete. Oni su nas obavestili pre 2 dana da smo od njih takođe dobili podršku i dozvolu i preporuku da organizujemo olimpijski čas u školama širom Srbije. Mi smo to već radili u mestima iz kojih su prvi naši olimpijci, članovi tog prvog tima, evo ih ovde, koji su putovali u Stockholm 1912. godine. Evo dotrčao je naš kamerman ovde, pa će malo da ih snimi.